Duže. Ode Evo, ti. Hvala me. Ja sam malo izbogao oružja, sad te čuo admin. Ko te kamenirao? Me jebete vas dvoje bre. Oni me briga, ne čuo. Bravo, bravo, da. Eto ti čist dokaz imaš čist. Promašilo, kak ne promašilo. Reload, prišli čist. Iste se. Iste jebene sekunde. A možeš vam da je skupre. Reload. Reload odmah. I prišli čist. Marki, popni se tu, budi. Joj, sakam ja, upalim tamo sa čitom. Na zonu. Ti imaš čit, ajde. Pozdrav za loot klube. Pozdrav, gledalci interneta. Muđa, mogu šta je na zoni, u pičku mater. Pa naših. Sad će, sad si u... Zauzima Luka, ubi njega. Došao najveći. Dovoli krmač. Ja sam dam 6 na 6. A šta je ovo, još sam frizan, daj ajde. Kako je bolestna muzika? A što ste ga izrašali sad dva strujica, što ga rašali? Duže, ovo je čist. Pet. Spec, booster. Ubio si ga.